kako je na arheološkom nalazištu drevne vinčanske civilizacije nikla jedna od najvećih deponija u Evropi, kako žive ljudi koji rade na njoj, tema su filma Flašaroši, dobitnika Srca Sarajeva za najbolji dokumentarni film na Sarajevo Film Festivalu, a koji će biti prikazan 3. novembra u Domu omladine Beograd u okviru festivala Slobodna zona. Moj gost ovog jutra je autor ovog filma, reditelj Nemanja Vojvnović. Nemanja, dobro jutro, dobro mi došao, hvala ti na izdvojenom vremenu. Čestitamo na ovom Srcu Sarajeva, pošto nismo bili da te vidimo, bili u prilici da te vidimo tada. Hvala. I ono što mene, kako si došao, u kom trenutku ti kažeš, evo, ovome ću snimam film. Pročitao nešto, video, prolazio? Da, pa krenulo je zapravo sa fotoreportažom. Video sam fotoreportažu u novinama gde je bila samo fotografija sakupljača na brdu Đubreta i iza njega hiljade i hiljade galebova. Ja sam pogledao, mislio da je to neka potpuno zemlja trećeg sveta, međutim, pisalo dole Vinča. I ja kao, okej, ja živim na Voždovcu, to mi je 20 minuta vožnje kolima, i rekao, ajde, ovo bi bilo možda dobro, jer sam u tom trenutku pomislio, ajmo da napravimo neki malo onako eseistički film koji bi se više bavio stanjem, konzumerizmom, stanjem sadašnjeg društva, ali da to bude iz slojeva, da bude prošlost, ta drevna vinčanska kultura, sadašnjost, ovo što mi trenutno imamo kao kulturu i kao šta će biti budućnost. Ali da bude u nekoj malo eseističkoj formi, međutim, onda sam otišao na deponiju, stajao tamo prvi put. I sam me da zanima, taj osjećaj, 20 minuta, kažeš, kolima od tvog stana u Voždovcu, ali neki 30, ti dođeš i šta vidiš, šta zatekne? Otvori se neki potpuno drugi svet. Ja sam mislio da je to samo đubre, ptice i to, taj neki, da kažemo, postapokaliptični vizuali. Međutim, kad stojiš na vrhu, na tom istovaru koji je zapravo đubre od 50 metara i okreneš se, iskak shvatiš da tu postoji zapravo jedan skriveni grad sa oko 200 ljudi koji tu rade. Tako da tu su bili sakupljači, razni sakupljači deponije u Vinči. Međutim, oni su podeljeni. Veliki deo sakupljača su sakupljači plastičnih flaša, striktno, i oni su flašaroši, to su junaci mnog filma. Ima i ljudi koji se bave, koji skupljaju metal, koji se zovu metalci, i oni su zapravo živeli u podnožju istovara deponije i tu su i radili. A flašaroši, to su potpuno druga vrsta sakupljača, privatni biznis, i oni samo rade na deponiji dok žive u okolini, u iznajmljenim stanovima. Šta je ono što te najviše, ajde kažem tako, iznenadilo, što si saznao, naučio dok si 7 godina, da kažemo, radio na upravo ovom ostvarenju? Pa 7 godina, da, kad se zaokruži ceo proces. Znači, ako sam prvi put bio na deponiji u 2016. krajem, a premijeru imali na Sarajevu Film Festivalu sad u avgustu, to je tih nekih 7 godina. 7 godina si sa mislima u filmu. Pa da, mislim, prvo, ja sam krenuo iz tog nekog, ne mogu kažem i avanturističkog, nekog istraživačkog momenta gde je meni sve to bilo potpuno fascinantno, da ti vidiš nešto što je nepoznato, skriveno, što sam teo da, eto, prosto izvučem i da pokažem da tako nešto postoji. A kako si zaslužio njihovo poverenje da te puste u svoj svet? To je proces, upravo zato i to vreme i traje toliko, mislim, trebalo mi je vremena, prosto da, ne samo meni vremena da dođem, da se povežem sa ljudima, nego da se oni naviknu i na kameru, jer prosto nije ni prirodna situacija da ti sa nekim budeš, da ti stoji kamera ovde, a da ti kao, da im ti govoriš, ne, ne, vi ponašajte se prirodno, kao da ja nisam tu. To je proces, stvarno traje par godina. Krenulo je sa fotografisanjem. Za početak, kada vide kameru na deponiji, svi žele da se fotografišu, onda sam ja počeo da ih fotkam. I onda kako sam se vraćao i vraćao, donosio sam njihove fotografije. I oni su nekako tu kao, ovaj dečko se vraća, možemo da se oslonimo na njega, barem da će nam doneti fotografije. I onda polako, malo po malo, smo ušli u priče, u kontakt, upoznao sam ih jednom trenutku. Ti ideš i mahneš i znaš 50 plus 100 ljudi kao sakupljača, kao, ej, Mile, čao. Razumeš, mislim, njihov život, ne, sada mi živimo, više volimo, hvala Bogu, pogled, ono, more, plaže, planine, ovi ljudi žive na deponi, najvećoj. A opet vidimo, kroz dokumentarac, oni imaju posao, skupljaju te flaše, od toga žive. Da li si uspeo da uđeš bar malo u njihov taj... U njihov svet? Svet. Ja mislim, evo, gledaoci, neka presuda, ja mislim da smo uspeli da uđemo u svet. Međutim, ovo sad ima tu podela, oni ne žive na deponiji, taj podela je da sad ima ljudi koji su živeli na deponiji, a ima ljudi koji samo su tu rade. Rade, kojim radno mesto. I oni su došli sa... Flašaroši su ljudi koji su bukvalno sezonski radnici, koji su došli sa svih strana Srbije.
i dolaze tu, imaju, rentaju svoje stanove u okolini Kaluđerica, Vinča, Leštane i onda tu dolaze, rade, imaju radno vreme i samo se kupljaju striktno flaše. Postoji li tu neka hijerarhija, ko je glavni flašaroš? Da li se izdvojio neki, neko koji je postao glavni? Apsolutno, evo, moj glavni junak filma Flašaroš je Jani Boc, on je vođa jedne flašaroške grupe, oni su grupa koja dolaze iz Novog Bečeja i Jani konkretno je vođa koji ima 10 do 15 ljudi koji rade za njega. I oni žive tu u Grockoj i dolaze svakog dana da rade, da sakupljaju flaše. I tu postoji striktna hijerarhija, postoji 7-8 grupa flašaroških koji se naravno i ratuju među sobom oko flaša, oko džakova, veliki je novac u igri. To je glavna inicijativa. Zašto ljudi dolaze da rade na deponiji? Jer je u tom trenutku kada je taj biznis bio na vrhuncu, mogli su zarade 2 do 3 prosečne srpske plate sakupljajući samo plastiku. A oni recikliraju? Oni su zapravo glavni recikleri koje mi imamo. To jest, oni su manuelni recikleri koji je prosto jedini koji to rade zapravo kod nas. To najbolje govori upravo o tom nemanju sistema kod nas. Tako da evo, i toga sad više nema. Da, ona je privatizovana, je Vinča i nema više... Vinča je privatizovana i modernizovana u smislu da je tamo izgrađeno par nekih postrojenja koje će sada to prerađivati otpadne vode itd. Biće i spalionica. Međutim, što se tiče naših junaka, oni su potpuno skrajnuti. A šta rade oni sad? Oni su se svi, da, ja sam sa mojim flašarošima sam ostao u kontaktu. Jani, glavni junak, će biti na domaćoj premijeri. Dolazi. Je neko bio od njih sa tobom u Sarajevo, isto ne znam? Nije, nažalost. Zato što su se moji junaci uglavnom rasuli. Svi su, nakon što se završila posao sa flašama na deponiji, oni su se svi prvo vratili svojim kućama, a onda rasuli po Evropi. Evo, na Facebooku sam sa njima u kontaktu. Danska, Nemačka, Austrija. Jani mi je i dalje u Bečeju. On radi kao građevinski radnik u Bečeju. Tako da snašao se u tom nekom smislu, radi neki, da kažemo, bolji posao u tom smislu i tu je. Tako da jako se radujem što će doći na premijeru da vidi nekako da njegova priča bude, da on bude tu dok, ne znam, puna sala gleda njegovu priču. Da li je bilo opasno? Sad slušam te pažljivo, znaš, ti upadaš tu nekome posed. Ne vole kameru ljudi, posebno kada je reč o toj sferi. Pa bilo je svega i svačega. Mislim, prvo, deponija sama nije neko najprijateljskije mesto za snimanje. Prvo što je to deponija gde konstantno imamo podzemne vatre. Svi oni požari koji su bili u proteklih godina. Sada ću te pitam, to se dešavalo? To se dešavalo u periodu kad smo snimali oni najveći požari 2017. i 2018. kad je Beograd bio po nedelju dve dana pod dimom. Mi smo sticam okolnosti bili na tom jednom, onom prvom požaru smo, da, zakačili smo srećom ili nesrećom, ali nesrećom po naša pluća. To kao mi znam, kao u poslu, srećom za film. Srećom za možda za gledalce da se zabeleži od taj moment, s tim se i otvara film sa tom nekom, da se pokaže gde smo zapravo, ta intro scena, gde je scena kako dvojica sakupljača pokušavaju da ugase tu ogromnu ogroman požar koji se sada trenutno vidi. I to je, na primjer, jedna od stvari gde ti podzemni požari tinjaju konstantno, tako da je to nešto što je zdravstveno opasno, da ne pominjem hiljade i hiljade i hiljade galebova, ovi velike mašine, kompaktori koji su koji prosto idu tamo vano. Ja se samo vraćam na ono što si rekao na početku, 20 minuta vožnje od mojeg stana. Da li smo svesni koliko nam je blizu? Ja nisam bio lično svestan. Prosto da tako blizu i to je bukvalno, to nije sad kao otišao si van Beograd, to je tu. To je to. I samo skreneš sa puta i ti ulaziš u jednu posebno neku, potpuno jednu drugačiju postapokaliptičnu planetu. Kakvi su utisci bili u Sarajevu? Sad i ta sama nagrada govori utiscima, ali kad priđu ljudi, jesu imali pogled kao ja ovog jutra dok te slušam samo? Ljudi su, mislim da su bili i fascinirani i srećni što su imali priliku da vide nešto, da je ovako nešto zabeleženo, pošto prvo ovo što je sada više ne postoji. Sve ovo sada što je u filmu, to je prosto nestalo. Sada je to izgleda kao neko polugradilište ili nešto drugo. Ljudi su nestali, tako da je ovo zapravo i poslednji neki vizualni dokument kako je nekada ovo izgledalo. Ljudi su stvarno imali dobre reakcije, prilazili su, dotaklo ih je, da, sama nagrada je za nas bila konkretno za mene isto super stvar, prosto na premijeri nagrada, tako da ja mislim da će to samo olakšati nekom filmu da ga ljudi više vide i da ga lakše vide. I hajmo, kad sam već to za kraj, da ponovim, 3. novembar, Dom omladine Beograd, Slobodna zona, 20 časova, film, ja mislim da
Nemanja, smo ovog jutra zainteresovali mnogi. Evo, ja mogu samo da dodam, u slučaju da se, pošto mi deluje da će ta premijera biti rasprodata, da će verovatno biti još jedna projekcija, ali mogu da najavim da ćemo ući u neku malu bioskopsku distribuciju nakon festivala Slobodna zona, tako da svi zainteresovani koji prosto ne stignu na festival, da će moći da ga vide. Evo da se dogovorimo ti ja, kada uđete u bioskopsku distribuciju, da nam javiš da mi ovdje obavestimo naše gledalce kroz vest. Zovem, čujemo se. A kad smo već kod obaveštavanja gledalca, samo da kažem, Slobodna zona od 31. oktobra do 5. novembra, i to ne samo u Beogradu, već i u Nišu, Novom Sadu i Kragujevcu, preko 60 angažovanih dokumentarnih filmova. Naš predlog svakako Flašaroši i dobitnik nagrade Srce Sarajeva na Sarajevo Film Festivalu za najbolji dokumentarni film. Hvala ti još jednom, najlepše, proletelo mi je vreme. Bilo je zanimljivo slušati priču o filmu, mogu zamisliti samo i kakav je film.